Kako je izgledalo vaše bekstvo iz Saudijske Arabije? Ja sam rekla, ja ću nju da izvučem odavde kako god. Ne, završila ju u zatvoru, šta god, samo da barem dete vratim za Srbiju. I prvo smo planirali, čak smo kupile karte i otišli smo na aerodrom da je sakrijemo ispod onih njihovih abaja, onih crnih haljina što one nose. Mi smo otišli na aerodrom i probale smo. Međutim, to je bilo nemoguće jer znate da bi to uspelo, dete mora da ćuti, da bude mirna, ona ima 2 godine, vi ne možete njoj da objasnite da ona ćuti, da bude mirna. I nismo uspale, vratile smo se u toku noći da on ne bi primetio da smo pokušale. I ja sam odlučila i rekla sestri, moram još jednom pokušati, barem dok si ti tu, pa imam neke šanse, ti ako odeš, ja ostanem sama. Prosto neće biti nikakvog izlaza. I otišli smo, znači let je bio 9:40 da mama za Dubaj. Otišli smo već u 13:30 na aerodrom i od 13:30 do ujutru mi smo sve vreme stajale kod ulaza, znači kod odlazaka i posmatrale proceduru. Kako ide, jer tu ona pasoška kontrola i ona je skener iza. Ona je bila spavala i u tom momentu se probudila, bila onako buna, ona, ja sam joj rekla, ima tu baba roga, mislim. Ajde da se sakrimo danas, baba roga ne vidim. Doći. Morali smo tako da nekako da je ubedimo, nemoj sada pričaš. I ona je tako, dobro mama, i tako je. Sakrimo ovako, idemo. Mi je nismo sakrivali ni ispod čega, nego sam išla ja i mi imale smo ove haljine, znači išla sam ja ispred, dete je bilo iza mene i sestra iza. Znači ona je bukvalno bila u sendviču između nas dve. Nju su, znači, ljudi sa strane apsolutno mogli da vide, idu 2 žene sa detetom, to nije izgledalo. Ali oni ne znaju kad ja dođem kod službenice što pregleda pasoše, šta sam ja predala, sam ja predala iza nju za sebe. Meni je, znači, samo bilo bitno da službenica koja pregleda pasoše, da je ona ne vidi. Tako da je ona stajala, znači, sve vreme iza mene. Nazvi smo se ovako tresli. Mislim, ja ne mogu, ne znam ni kako bih vam rečima to opisala, ali ja sam rekla sad ili nikad ja. Kako se osjećate? Šta vam prolazi kroz glavu? Pa prolazim, znači meni je sve vreme samo prolazilo kroz glavu, znači da će neko da primeti, da me zaustavi i prosto da me odvede u zatvor. Ali sam rekla, ja ne znam, ja ovo moram probati, pa toliko sam bila, znači da sam bila spremna da rizikujem eto i sopstveni život i život moje sestre, pa u krajnjoj liniji bezbednost tog deteta. U Saudijskoj Arabiji dalje važe šerijatski zakoni, zbog koji građani te zemlje mogu zbog, na primjer, ateizma, prelaska u drugu religiju, homoseksualnosti, kockanja i vraćanja da budu bičevani, da dobiju po 10 godina zatvora, a u pojedinim slučajevima i da ostanu bez glave. Mislim, ja nisam razmišljala o tome da će meni doceku neki deo tela, ja sam razmišljala o tome ako me uhvati ići ću u zatvor. Šta će se dalje desiti, ne znam da li bičevanje to, da li to stvarno danas postoji kod njih. Ja ne znam, nisam u tome, nisam pratila, nisam razmišljala o tome, ja sam samo razmišljala da ću da idem prosto u zatvor. Mi smo došli, službenica je pregledala pasoše, vize, sve udarila pečat, meni, njoj. Ostavili smo otiske, ona, mislim, žena nije, ona sad se naginjala, mislim, visok je taj put. Ona se nije naginjala preko da vidi da li ima neko dete, jer prosto nije imala razloga da misle. Sišli smo dole do gejta i ona bukvalno... Ja i ona smo se propala sata ovako gledali, nismo mogli da verujem da smo ovo uspjeli. Pavlina je oca svoje ćerke upoznala u Kini, gdje su zajedno radili u firmi koja se bavi izvozom. Bili su u emotivnoj vezi do 8. mjeseca njene trudnoće, kada ona odlučuje da se vrati za Beograd. Razlog odlaska u Saudijsku Arabiju bio je da ćerka vidi oca. Uspjeli ste da uđete u avion za Dubaj. Yes. Šta onda? Mi smo došli u Dubaj, znači ušli smo u tranzitnu zonu. Čekali smo let za Beograd. Čekali smo 7 sati je bilo čekanje. Naravno, otac međuvremenu on je saznao da smo mi pobegle i zvao me, pretio, derao se svašta da je vratim. Rekao mi je, pošto naravno Sarajevo, on je proverio, ne znam, na aerodromu ima tamo nekog
na aerodromu, kaže, ja znam da ste vi ušli u avion za Dubai, ti i sestra, ali Sare nema, ja ću tebe optužiti, optužila sam te u stvari već policiji, Interpolu, da si ti ubila dete. I oni čak i za našu ambasadu Rijadu govore kako sam ja ubila dete, jer nje nigde normalno na spisku putnika nema. Čekali smo taj sljedeći let za Beograd. Kad su otvorili, mi smo isto tako došle. Kao što smo ušli u avion, znači opet je ona bila između nas. Predale smo pasoš i kartu, ona je pregledala. I dok je ona pregledala, dete se u momentu kad je shvatila da idemo u avion, ona je rekla, mama, avion! I krenula je. Ja sam je ovako rukom povukla iza mene. Službenica što je pregledala karte i pasoš, ona to nije skontala i ona nas pustila kao izvolite, uđite. Ja sam mnogo ulazila. Međutim, sa strane je stao jedan čovjek iz obezbeđenja i on je u tom momentu video kad sam ja nju povukla za ruku i bilo mu sumnjivo i taman mi da uđem i on kao izvinite da pogledam pasoše i karte. I znala sam, to je to, mislim. I ništa, ja sam prosto onda njima priznala sve šta sam uradila, šta se desilo, sve sam im ispričala. I oni su naravno prvo bili u šoku, rekli su mi nemoguće to što ste vi uradili, to je nemoguće. Pavlina odlazi u Saudijsku Arabiju sa sestrom i ćerkom da bi devojčica vidjela oca. Do sada je uvek on dolazio u Beograd. Prosto nisam htjela ni da idem, znači ovo je sad bio prvi put, nisam preišla. I prosto sam, mislim, on je to znao od početka i onda je on bio kao dobro, šta ti misliš da smo mi ovdje divljaci, da mi ovdje jedemo ljude. Ono što me najviše možda ubedilo što je kada je rekao kao da li je kao u redu da naprimjer, naše dete samo viđe tvoju porodicu i tu su s njom i viđaju kad god žele, a moja porodica ne može da je upozna ni na par dana, da je barem upozna. Mi smo stigli u hotel, pošto je put bio dugačak, mi smo kao se odmorim pa ćemo se posle vidjeti i on je uzeo samo pasoše da prijavi boravište. Vratio je naše posle i nije doneo njenja. Pitam, mislim, gde je Sarin pasoš, srpski pasoš, znači ona nema, niti je ikada imala saudijski. I on kaže da je predao zahtev za državljanstvo njoj tamo da odradi. Onda on u tom momentu meni saopštava, pa ne vidi kao ja. Ja bih voleo, ja sam odlučio da je najbolje za nju da ona odrasta ovde. Ako ne želiš, ja tebi ne branim, on meni nije branio da ja idem, ali kao mala ostaje ovdje. O konkretnim razlozima rastanka od oca njene ćerke govori za eksploziva. Došlo do nekih nesuglasica među nama, počeli smo da se svađamo. Ja sam im rekla da ja više prosto, da ta naša veza nema budućnost. Ja ne želim dete da izlaže ni stresovima, ni našim svađama, da je najbolje da prosto svako krene na svoju stranu. Dete je rođeno ovdje, nosi moje prezime, ima srpsko državljanstvo, srpski pasoš, sve. Da li ste vi u braku bili sa njim, da li ste u ovom trenutku u braku sa njim, kakva je vaša formalna veza sada? Mi dok smo bili znači, u vezi, još u Kini, pošto znate da je on musliman i da oni prosto ne mogu biti intimni, mislim ko je vernik, jel te? Sa ženskom osobom. Tako da smo mi sklopili privremeni brak. Privremeni brak se sklopi samo između dve osobe, kao, da vam kažem, kao pred Bogom. I mi određujemo koliko bismo bili u braku. Međutim, kako ona kaže, on je bez njene saglasnosti uspeo da ovaj brak ozvaniči i registruje kao šerijatski. Konzulata su mi javili, mislim, rekli su, znači, pošto cijela ova situacija se dodatno otežala kad je izašao taj, kad je on pokazao taj certifikat o braku. A koliko ste vi znali o njemu, pošto njihov zakon dozvoljava maksimalno 4 braka, koliko, da li on ima još neke žene, decu? Imao je jedan brak, da. Mislim, znala sam ja, nisam u početku, ali sam posle saznala. Ali, mislim, ja sam znala da oni mogu da imaju 4 žene, prosto nisam ja sad pravila tu problem i znala sam da je imao ženu i dete iz prvog braka, tako da to sam znala, naravno. Na aerodromu u Dubaju Pavlina, njena sestra i ćerka provode 8 dana.
Za to vrijeme dva puta je pokušana njihova deportacija nazad u Saudijsku Arabiju. Negde 15:07 kucaju na vrata, ja otvaram njih 10 i neke dve žene i čovjek. Posle saznam da su iz Saudijske Arabije, u tom momentu nisam znala ni ko su ni šta su. Kao, uzmite stvari, uzmite dete, idemo. To je to. Dolazimo do gejta za let za damom. I ona me kao, izvolite, rekao, a gde je, kao u avion. Da popričamo samo, rekao, da pričamo u avionu. Rekao, ja ne ulazim. Mislim, ja sam se tresla, meni nije bilo dobro, ali sam u glavi samo govorila sebi, znači, ne ulazi avion, ne ulazi avion, ne mogu, mislim, ne mogu te fizički naterati. I oni su prosto odustali, avion je odleteo. Pavlina je bila svesna da u ovoj borbi mora pridobiti i srpsku javnost, pa je kontaktirala novinarku Blica Jovanu Jovanović-Kulaš. Jovana ovu vest nije objavljivala do Pavlinog bezbednog povratka u Beograd. Ona je majka, tri sina. Nije uopšte bilo dileme da li ja da to objavim ili ne. Meni je najvažnije bilo da se oni živi i zdravi da dođu. Pre svega ja mislim da treba biti čovek, prvo čovek pa onda novinar, jer svakog čuda tri dana dosta. Ta priča bi bila, odjeknula bi u medijima, to bi bilo ekskluzivno i a možda bi njoj nanela mnogo više štete nego što bi ih sebi koristi. Posle 8 dana i 9 protestnih nota naše države u kojima se insistira da su u pitanju naše državljanke protiv kojih se ne vodi ni jedan krivični postupak. 20 minuta pre posljednjeg i verovatno uspješnog pokušaja deportacije stižu vesti spasa. Ej, Danica mi samo iz ambasade šalje poruku, ipak idete za Srbiju. Ja sam se bukvalno srušila, znači srušila sam se dole. I oni su svi gledali mene, ja sam ono plakala normalno od sreće. Ne znam kako da vam opišem, to je prosto taj moment. Kad mi je, sam uzela i čitam onu poruku, ne verujem prosto. Jovana i Pavlina upoznali su se na beogradskom aerodromu i tek tada su uradile zvaničan razgovor za novine u kojima Jovana radi. Šta vi sada osjećate prema tom čovjeku i koliko se, na primjer, sutra javi i kaže ja želim da dođem u Beograd da vidim svoju ćerku? Ne. Mislim, ja to kako ja sad se osjećam, to ne mogu da vam opišem, ali ja svakako neću dozvoliti više. Dosta sam bila fair i korektna. Trudila sam se. Ovo će dalje da ide na sud. Ako sud dodeli, kako dodeli da on viđa dete, tako će i biti. A ja lično, da, kao što sam pre odvodila i da on viđa, ne. Ja se može oprostiti? Teško. Teško, ne znam. Opet kažem, ljudski je sve to praštati, ali ovo kroz što sam ja prošla, verujte mi, ne znam da li ću moći i zaboraviti i oprostiti. Stvarno ne znam. Jako teško. Pre nego što smo počele da pričamo pred kamerama, rekli ste mi da će ovo biti vaš prvi i posljednji intervju za televiziju. Tako. Zašto ste odlučili danas da se ne vidite? Ne želim da ljudi me prepoznaju na ulici i mislim, ne znam kakve reakcije mogu očekivati, tako da meni je samo bitno da nekako se vratim u normalu i da ovo nekako ostavim za sebe da zaboravim.